Pa svima Supreme Nexus ovde, napokon probavam LoL-a, izašao je ovaj pre-season patch, ovo je možda moj drugi game na ovom patchu na live serverima. Bilo je nekih manjih izmena i tako to, no šta radim, izašao je i novi beta klijent, vratno ste videli, znači juče je izašao, i nisu ljudi baš najzadovoljniji. Kao prvo, jako se baguje, ima dosta bagova, na primjer jedan od najvećih koji sam ja primetio, ovaj prijavio Riotu, jeste to da ne možete da odbijete sve zahteve za prijateljstvo odjednom, već morate jedan po jedan. I sad recimo, nije recimo, već tačno 50 zahteva ja mogu da primim. I ja moram da idem i svaki da odbijam po nosom. I ovo ću vjerojatno prestati da radim ako ovako ostane, jer je nenormalno. Vidi, ovo izgleda kao Kindred. Kao jagnje i vuk. Jagnje je cvet, vuk je. Ovo mi 100% neće pomoći. Jer sam u oto džunglu, donekle. Nisam hteo puno, ali pingovao sam 3 puta. Uglavnom, takođe, klijent isto jako baguje na malo lošim kompjuterima. Znači, kogod ima malo stariji komp, malo mu ne radi baš najbolje, bocka i tako. Aha, ovo kad uđemo žbun, pa imam bonus udarac. Au, to sam uzao na master, je ovo jako cool za džunglu. Oj, napravio sam 70 damage-a, o, kakav sam lud. Tako da nisu baš ljudi zadovoljni toliko, ali ja mislim da će to raditi popraviti vremenom, jeli, da će ići na bolje, iskreno se nadam. Verujem da se i vi nadate, jer jeli, cilj nam je da se ide na bolje, a ne na lošije. Uđemo u žbun da im da li ću dobiti. Dobio sam, vidio kakav sam lud. Ajde, ajde, udari ga. Dobro je. Talona igram u džungli, verovali ne. Zašto? Zato što mislim da je ok skroz za gankovanje, može brzo i lako da prolazi i tako to. Ali nije baš dobar kad dođe na lane. Tako da ćemo probati neko da iskočimo iz neke čudne pozicije i ono tako nešto. Ja slabo parkurišem, nisam nešto bio veliki parkur majstor. Ali nadam se da ću uspeti da se snađem. Pobit ćemo ove male vukove. U nadi da ćemo ubiti velikog. Ispucao sam sve poušne. Možda još one raptore ubijem ili tako nešto. Ili da probam neki gank na midu. A? Ubijem krabicu. Mislim da bi kraljica bila cool za ubiti. Nađe mi onu biljku Healožderku. Igram u window modu i nešto kao malo ovaj Borderless mod je u pitanju. Kao nešto malo da mi zapucava, ne znam zašto. Da li gubim frame-ove ili tako nešto. Jel ova uzela kraljicu? Ma nije. Da se slow računa za dupli damage, ne? Hoće tući, neće. Treba mogu sam Rive napasti, ja hoće udariti malo minion i neće. Boga mi, ako i napadne, možda i mogu obiti oba, jel? Hoće da ja napadnem pa da oni izgube experience i minione. Sad imam neki frame drop, ne znam zašto. Ovo sam možda mogao odigrati bolje da skočim na Riven ali ono. Mislim da će izgubiti dosta creepa ovako ostanem. Dobre. Uzao sam odo nazad, ne vredi mi da trčim dole dok dođem do kampova. Već mogu da se recallom i startujemo od dole. Dosta ljude jako nervira što su kraksi toliko. Aj nisu teški nego malo naporni za ubijanje. Kako to tačnije da kažem. Naporni za ubijanje, jer ono, baš morate da tajmujete i udarac i da sačuvate AOE da i poubijate ono iz udarca i tako nešto. Uuu, vidi, ovi što su ludi. Inače, isto sam primetio da je sad mnogo ljudi se vratilo LoL-u, oni koji nisu igrali kao probavaju, testiraju, nemaju pojma. Jako je teško napraviti partiju, pogotovo što su i onaj normal draft pick izbacili, što je jako velika glupost. Jest da ga nisam igrao, ali tek sad vidim koliko je taj mod u stvari bio dobar i jako cool. I koliko su u stvari, koliko smo dobijali ove mogućnosti da igramo nešto bolje mnogo sa njim, tako da mislim da je to greška, valjda će ga vratiti, ali ono, jako je teško, u normalu sad svi hoće da igraju nešto svoje, nešto novo, niko neće da igra supporta, hoće svi nove heroje, onda se svađaju, a daj meni novog heroja, daj meni, i tako, užasno je, znači jednom sam probavao, tačnije prvi put kad sam igrao danas, da napravim normal game, pa jedno 8 puta, nijednom nisam uspeo, i onda kad sam ga napravio, četvoro ljudi je livalo, verovali ili ne.
Ovaj jedan je fido na midu i ovi su rekli, ja ti fidaš, ja neću više da igram. I nisu stvarno ni igrali, tako da. Ovo vraća i manu, ako niste znali, ova hiložderka. Vidite. A promova. Uuu, ti si tu mala. Aha, tu si. Dobro, malo vižna, nije na odmet. To što je fora, ja mogu da skočim tu preko pa na njih. Ako nemaju vižu neki. Imaju. Dobro, imate stat, imate, pa šta sad? Nema veze. Loši su mi gankovi, zato što ova je ispušovala mid, ovi su ispušovali bot, njima pomoći ne treba, pa ono. Prvo malo preskočimo. Tuš. Baš ima dobar damage, ću dobiti neki bonus kad uđem u žbunju. Hoću, moram početi malo više da ulazim u žbunje, to je cool skroz. Ne znam da ga smajtujem, a? Ajde, koga šiša. I jungleri koji mogu brzo da ubiju ove raptore su baš jaki. Vidite, ovaj veliki ne pravi nešto puno štete. I ono kad gubijete, to je to. Samo da ubijemo zmaja ili šta? Ajde, idem i ja. Aha, dobio sam vision na njoj. Lovu je! Dobro, dobio sam jedna sa istajte. Ajmo zmaja da ubijemo. Dobro je, dobio sam assist, ovi su dobili dva double killa, jel tako? Ovo je jako dobar početak. Mislim da sam iskoristio ovu Q da skočim na onu Luxianu, a ne da joj napravi critical, što je isto bila mala grešica. Ovo, stara je pogreši čak. Dobro, jel oni imaju blue ovde? Blue bi mi baš lego onako. Gde stavim ovaj control ward? Da i ne dam vision, a? A ima i ona, ladno. Hoće da bolje smajtuje, a? Dobro, spasao me moj parkur. Ovdje imam ward, ne moram da ga ostavim. Ubiću Kraxe i to je to. I onda ću da begam na top. Probam da ubijem Riven. Ne moram da iskoristim ovaj zid, a bolje da iskoristim zid. Dobili smo Infernal Drake-a što je vrlo cool, pogotovo za mene koji sam jedan veliki lovac. Ovo pravi dosta mali damage do plovene, ali to treba se maksuje ili... Viš se sad ovih mali kako biju ko ludi. Imam neke frame dropove, ne znam što. U, ali je previše. Pokušala je mene da ubije, ali ne može. U, boga mi je ubila. Ja imam i ulti ako budu skakali na mene. Ne! Sam ispog glup! Mislim da traje duže. Ja, ladno sam mogao iskakati preko zida i šta već. Ja, ispao sam prglo. Nema veze, pogreši čovjek. Dobit će izmene, neću. Ne znam kako mi se shop volko povećao, brate, nije bio ovoliki. Aha, evo ga možda se manje. Tako, brate, neću da mi bude toliki. Ovo je pokušala nekog da ubije. A mi sad sve smanjilo ili samo shop? Malo da bude kompaktniji, brate, da mi ne pokrije ceo ekran. Treba mi čizmice pod hitno. Baš je sportalo na početku, brate, dosta sporo, 335, to je onako, neka srednja sporost. Šta je još interesantno što su se vratili asasini, sad su baš, igriju se svuda, ono, i ko najpre skonta metu u sezoni 7, bit će vrlo cool i opasan dasa. Po to što više talno sad, brate, može da se igra svuda i u džungli, da su ja neki kao malo bolji džungler, da znam brže da putujem. Možda bi čak i uspio nešto da uradi. Više uzeli smo i blue buff. Vratno Riven. A možda i Xin. Xin mi je uzeo, dakle, Tigo. Onda sam mu iskušao lane, nije baš bio previše srećan povodom toga.
Da bi sad mogao, ovog bi Heralda mogli uzeti, ali ne još. Bra. Sad ćemo da pušujemo. Ja ću da vardujem malo dublje i onda ako neko dođe, opet ćemo njega da nasankamo. Ovako. Deset golda mi daje, evo malo sranje. Doći Riven opet? Došla je. I opet je on uzo kill, aj nema veze. Ovo ćemo sad završiti, a? Možemo, opušteno. Imamo i Vision vamo u džungli. Prva kula za nas, jel prva? Jeste prva i bonus, gold i sve. U kako volim ga dobijem prvu kulu. Prva kula jako puno vredi. First Tower Blood, brat. To mi je ludnica. I onda šta bi trebao da kupim, šta mi kažu ovo, neko nešto, a? Ajde probat ću. Jedan Control Ward bi mi trebao, pošto mi je izbacio onaj. Ne sjećam se gde i uništili su mi ga. Da, ovdje sam ga bacio kad nisam mogao da priđem. Ajde, uzet ćemo red buff i onda ćemo probati malo Luxianu, da ona se kao malo okurčila, vidi 3-1. Grozi luda. Nije joj dobro. Izlečit ćemo je. Jo, loki da, brate, gledaj, sve kad uzim još u žbun, pa izađem, pa tuš, oširem 300. Još nekog lifestyla kad kupim. Ovo jako kratko traje, to mora da pazim. A ubila si je, ajte. Iću Vardić ovdje, ubiti krabicu i uskoro će zmaj i tako to. Tup, tup. Tup, tup, ajde, i još jedan ovako, i to, može. Za koliko će zmaj? Za 10, ovdje bi nam trebao Vord. Tri, četiri, opa. Imam igne ovaj smajte. Kukuj ga. Aaaa, smajte obije! Tako, umri! Ti ćeš meni kradeš buff, a uzela je nami, ladno. Ovi imaju ništa helta, brate. Aaaa, uvotila me! Ne Luxiana, ne! Skoči! Skoči, nije skočio, jao! Jao, ubio bi ga da sam mu prišao, da sam ga kritao. Šteta, hoćemo uzeti turret? Nećemo, ladno. Bude da smo udarali turret, brate, ali ne vezi. Da oduzemo je čizme ili attack speed čizme. Možda su mi bolje ove. Two for heal blue. Ova je umrla. Kako je? A nije uzao dobre. Ovo će da nam umre sada, ovo će. A ja ću da uzem zmaja. Vidite kako nam poništi ward, ladno. My turret has been destroyed. Kakav čara fight. Mada njihov midlaner baš roamuje. Dobro igrava Luxiana. Iako je ova puni. Mada je više napunila botlane nego Luxianu. Ne mogu da se naviknem da nema buffova nego da smite healuje, brate, dosta je to čudno.
Ajde dođite, šta čekate? Moću ja to nešto uradim? Moću, uj, to sam, ne da sam mogao, nego sam uzo! Jel biljka tu nije? A imaju vision. Tu sam, tu sam. Au, ubi me! Ja, ova je dobila assist, aj ne vezi. Zedno sam, treba sam Q pa onda ulti, ja sam, vratio mi se ulti i tek sam onda stisnuo Q. Navikavam se još pomalo, polako, polako. Vidio je što puca. A kako su sad iscrtali liniju, nije ko onda u onom mom videu, a bio sam 2 metra, sad ima linija pa se lepo zna. Viš kako sluša Riot, gleda moje klipove i rešava probleme, brate. Dobar je Riot, dobar. Dobar si Riot, te nisi uvijek bio dobar, ali sad si dobar. Mada sam ja uzeo zmaja drugog, tako da je to skroz cool. Inače, vidio sam da se na PB evo kao prema neki mini revrk za Shyvana, pošto je malo useless, generalno. Igrala se nešto pre na topu i to je to, ali hoće kao od nje da naprave džunglera. I onda su je buffovali tako da ima 15% više damage na zmaju i da dobija bonuse za svaki put kad uzme nekog zmaja. Tako da će biti heroj bukvalno orijentisan za to da uzima zmajeve, što je vrlo cool jer se zmajevi sad brzo spawnu, im su jako korisni. Justiće, aha. Da ga skoči preko. Dobiti assist, dao sam vision. Tuš, ali je, ubi. Teta, nisam dobio assist. Ja ću ove minione tu uzmi krabicu, dogovorili smo se. Ima ovde nešto da se uzme, nema ništa, sve ste pokupili. Sad će mi red buff. Idem prvo po Krags, pa će onda. Ja malo ne uzme, ali preskakat ću, imamo da potrčim. Za koliko će bude red buff? Za 5 sekundi? Valjda neće, imam malo health. Sad ovo mnogo brže ide. Mnogo brže. Uđem u žbun. Ošinem i udarim mnogo jače. I ovo čak ima fin damage. Oho, ovi se bio. A sam ispo glu, bacio sam duplove u pogrešnu stranu i ovo me iša bila. Ja sam kurčio malo. Treba sam da bežim, a ja kao tu ću se, ova je došla. Je, kako pogreši čovjek. Pogreši čovjek. Čovjek željan krvi, a ne treba. Treba bežati, treba biti pametan. Mada sam upao u glupan fight, jer je ova crkla, brate, ovo dvoje nisu nešto video. A, šteta što nije uvotilo ovaj čomper. Da ga uvotilo, možda bi ubila. Tiže. Ksin sad će dizdominira, glega, glega, op, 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 evo ga, Ksin zvani dominacija, jedan, idemo na drugog, trš, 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 idemo na trećeg, trš, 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 ništa, možda drugi put. Ne sviđa mi se što ulti jako kratko traje. Da bi ja mogu ubiti ovu, da bi na nju naciljio i ulti i sve mogao. Oooo, koliko praviš damage-aš, ženo? Dobra, ajde, preživao sam. Preživao sam jedva, jedva sam preživao, mada ne znam što me healuje. Imam neki lifesteal, ali ne znam kako. Aha, 10 proti monstera, u džungli se healujem.
Lud sam ti ja, vidiš kakav sam opasan. Idemo smajtovati Grompa i to je kao to. Onda idemo opet dole i mada bi trebali kulu neku da uzemo uskoro, pošto ništa nismo uzeli već duže vreme. Imaću i neke para. Ima krabica ovde, mislim da nema. Uzete. Je blue za koliko? Za 15 sekundi, šta da radim, da li te da uzem hiložderku, je li tu? Nije. O, mi ne vredi da pucam. 3, 2, 1, vi kako mi pokrije ceo ovaj prostor, to je malo glupavo. Ovi moji baš biraju glupave fajtove. Kad bi oni malo bolje birali fajtove, možda bi se bolje i ophodili prema vid surrender. Sad će ponovo zmaj, pa ću ja da uzem trećeg zmaja koji je isti kao drugi zmaj i daje nam... Šta nam daje ovaj zmaj? Daje nam... Aha, missing health i mana po 5 sekundi, o, to je vrlo korisna stvar. Vidi ovi što su ludi. Kako sam se izjebao, ja uletim prvi, ispucam sve i onda ga malo dunem. Ne mogu da je dovatim, ne mogu je dovati ti, nažalost. Ubila je ova dvoje, ha? Super. Moću biti zmaja, ne znam nešto. Moraš ti da tankuješ mala, ja ću da skočim, da da to ostavim kao put za beg. Bolje da begam. Da to bude za beganje. Pobegao sam, dobro je, uf, lepo sam se izvukao. Mada ona je ubila dvoje, tako da ne mogu ni tu ništa tražiti. Tu me lepo healuje ova džunglica. Sad ću dobiti i red za 5 sekundi, uzet ću Gragse pa red i onda idem gore i ovaj kula će uskoro da pane. Ovaj će ubit bar jednog. Ako se ne varam. Evo, ubio je jednog. Sad ide mnogo više kad ove ubijem iz 3 udaraca, sam još kad bi mogo da naciljam kad. Pazi ovo. Trš! Ju, kaki gold i kakve jeftine pare, brate. Samo izvojiš buna pa nam bude jači udarac, pa to je kako kombinujemo. Dobar je taj master, jako zanimljiv. Ovde mi se ne isplati to ući baš s njima dvema, ja imam 1000 golda, bolje potrošim 1000 golda. Treba nekog lifesteala da kupim, to mi koristi. Uzet ću prvo lifesteal pa onda idem. Koliko imam lifesteala? 10, dosta. Ova izgleda begala pa iskoristila. U, vidi Riven. Da li ja mogu nju sam da ubijem, nemo kad me stanuje, to je to GG rip, još jedno malo i nafidan. Aj probat ću, daću sve od sebe. Kako si ti uzo ciganine? A, sve sam dao od sebe, brate, viš kako mi se vraća. Kako mi je to vratio, nikako. Ajde mi, ovi se vam tu kuma da ne im sva... Vidi kako je mali cooldown ulti, brate. Baš je lep cooldown, 52 sekunde, još full of cooldown reductiona, tipa ovde 10 i ovde 10. I onih 5, 25 imam, sigurno. Nisam skočio, nisam. Jel tu red buff? Jeste, a ja volim red buff.
Volim i kulu, preću kulu, više volim kulu. I never compromise. Lada ovog talona niko nije ni igrao, brate, do sada ga nisu izmenili. Baš su ga lepo izmenili. Skoro se povratio heroj u život. Što lepo čisti wave, brate, što je lud, glega. Kako bi volio samo jednom da je ošinem. Kako sam je zajebao! Kako sam je zajebao! Mada je ona mene. Ne! Nem zi, idem ništa! A, brate, teo sam da skoči na nju. Jao, ko je bedak. Ali moji niko da mi pomogne, svi utekli. Viš ti šta ti je drugarstvo? Čekaj, ovo imam. Nemam. Glavno nisam imao ovo. Kako? Udno. Mislim, zaklao bi se da sam imao. Naravno, sad će ovi pokupiti killove, ovi ispucali sve na mene i sad nemaju ništa. E, da. Ovo pušuje dole, a. Treba li ovo da uzmem? Ovo sam možda treba i dajovati, svako sam crkao. Sad bi trebao biti naš sljedeći korak. Mi ovo na topu bre da uzmemo, to je prioritet i onda i ovo možda možemo da uzmemo kao. Mada ne mogu nam ništa, ma oni jedan ne mogu ništa, bogam, ja nisam nešto puno jak. Vodim u levelima što se tiče njihovog džunglera. Ko je njihov džungler? Queen, da, jači samo Queen-a reali. To je to. Mada mogu, svi su squishy, brate, mogu da ubijem svakog 1-1. Čak i Riven, brate, ona im je najjača. Luke samo ako me ne pogodi, oni stanom i to je to. Ovi rade barona, uradili su ga carevi. Druže, pa jako tebi ako dođem s leđa, pa ti ne znaš šta te čeka. I nja! I nja! Oli lud! Imao se na healem na ovom minionu. Kako bi ova da mi uzme vamo. Tebi da mi uzme. Ima li imate neki vardova tako zmajića, a? Jel tu biljka healaš, jer ka nije? Ovo je vam umiru, a? Ovaj ksin je poprilično loš, da nije bilo mene, teško da bi stao radio. A mi da ćemo uzeti turret na botu. Zato što ćemo dobiti visiona sad ovde. Ja ću ostaviti vam u trinket. I onda ću znati kad oni dolaze. A mogu i brzo da bežim. Da me ova traži. Aaaa! Aaaa ne! Zašto? Kako me stanu? Jao, kakav outplay. Da li me ona vezala, brate, ovim sranjem? Jeste, lightbind. Ja ga nisam ni vidio, brate, kad je izašao. Vidio ga nisam. Visual bug. Ladno, još seko, sad ću da je uvatim. Vidjela one noževe i vratila se, ide brže od mene, šteta. A mogu se mi da se flashom i da je ubijem odmah. A mogu ću dati zmaje, jeste, ali će izgubiti turret. Uzmite ovog zmaja, taj nam i ne treba, to je prvi buff, idu neće ga ni uzeti. A ovo će ubi Kvinaru. Kvinaru gađaj! Tako Kvinar ubi! Ova je uzela ladno zmaja, brate, ovaj stoji pored. Vidio ovo što se nahilovati, gle! Gle! Jel triple, jeste? Mora biti triple. Zato što zmaja nije uzela. Vidio ovaj dva ture, to uzet će i nami sad, glega, glega, ali lud. A neće ipak uzeti, nije toliko dobar. Ipak jeste, evo, nami, ajdi nju. Ne može, turet ga ubi. Sad bi trebao da uzmem ovoga. Uzet ću ovoga ili da uzem ovoga, a? Ajde, a mogu da uzem ovoga, mogu. To mi je cool, ono imam dotad to nešto klik ćemo, vidiš da mu uzme i zašu iz shopa. Sjeti što su uzeli, ali kamen je zmaj sranje. Uzeli smo... Skoro se vidio, ovo imaju barona minione. O, vidio, ovo dakle puca, brate, gled ga. Da će onda završi, neće. To je to, ja mislim da smo ga pokidali ovde. Uglavnom mojom zaslugom nije da se hvalim nešto pretjerano, ali... Sad će biti ga, o jese, nema pojma, tu se nešto hvali, ali što jes, jes. Da je moja zasluga, moja.
Mislim, gledajte kako ja preskočim zid ovako iskusno. Kako pro, iako sam 2-6, ja sam bio ključni faktor u postizanju pobjede u ovoj partiji. Viš kako ubijamo ove kragse i tako, to gledaj. I gankovog sam sinu kad je bilo najpotrebnije, ubili smo i tako. Na feedo sam ga, uzeo mi je svaki kill. Šta bi sad mogao da radim? Ovaj ulti me jako nervira jer nikada ne iskoristim pravilno. Stavka je naučiti koristiti ulti. O, vidi ga ovo što izbacio Wardove. Treba da vardujem ovde ovako da znam kad stižu. Mada je za sad samo oni znaju kad ja stižem. Nema nikog mog, nema. A što me juriš kad ne može me stigneš? Uzeli red? Jesu ladno, ko je uzeli red? O šta, kakvi štitovi, šta je ovo? Neki bolesni štitovi. Ne, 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 imam flash tiska, flash tisto se flash, joo. Report Alon insta locker tu. Normalno ću insta lokujem, ovo je normalno. Pazi ovo. Srušili smo, jel smo dva, nismo. Boga mi fali. Ju, vidiš šta je minion, sve za mene, sve ostalo meni, gledaj jo. Ovi kao imaju neke velike pingove, a? Pinguju. Ne možda pinguješ ping, može. Ima bolje od mene. A vidi ovi još da živi, a malo smara ovo čak. Vidi još ih ima, nikad ne umiru. Sad će oni doći kao da gankuju malu Jinx, misli ona je sama, usamljena, bedna, jadna. Ništa nije u stanju da uradi. I onda ja izađem iz buna i jako udarim ju u facu. Brš! Volio bi da ovdje neko dođe da čisti kripove. I onako iza zida ovako, samo tuš! Više imaju ovdje vision, ali nemaju na meni vision. Moj plan se obistinio, moj plan se ostvario. Kako sam ga samo iznenadio, ima i vision ovdje kao, ma nema tu nikog. Ma nema nikog opušteno, mogu da idem da čistim ove kripove. Ništa mi ne mogu, oni su bedni i jadni. Da zna da je support tu inače. Ajde dođi vamo do žbuna. Rade barona, a? Ajde ja mogu da pušu. Dobro, dobio sam barona. Oni su otišli. Mogu nešto dubim, ne mogu ništa. Možda i mogu.
Diže mi kvinara. Preko zida, ne, ja sam ispog glup, treba se ići na zid, jaaa. Se mogu preskočiti moj zid, ja sam. Nemam još taj osjećaj za parkour. Aaaa, ispod sam pa glup. Vidio ovaj veliki zmaj, ovaj, 12.000 healtha, šta je to za nas? Mada ovi moji su srušili dva inhibitora, su ovi mene zamajavali, tako da. Ja sam ovdje ključan faktor bio i odigrao i oni svi gledali u mene dok je moj tim krljao i tako. Mada ovo je bio dobar split push malo pre dok su oni radili barone. Might mi nekako delo je jako beskorisno sad, ne znam, takav mi je osjećaj. Mislim, super će vam koristiti na početku dok ono radite kampovi na healu je 10%, ali kako vreme prolazi postaje prilično beskoristan, majke mi. I ovi enchanti za čizme isto jako fale, pošto i čizme poprilično beskorisne bez toga. Sad će ovaj dobiti triple i kao svi će govoriti kako je Xtim prejak lik i odličan igrač. A u stvari sam ja odigrao ključan faktor ovde. Ja sam bio taj koji je na feedo Xina, koji mu je pomogao kad je bilo najteže. Koji mu je ostavljao ubistva, ne svojom voljom, ali sam ipak ostavio. Sad ću skoči mamu preko, bit ću lud, gledaj. Boga mi dobro baca ovo, više nego što se nadao. Možda ubijem sam ovog zmaja, ali ne mogu 100%. Vidimo, imate li kakve vardove? Nemate srama zbilo. Pin damage pravi ovo Q, gledaj, špet. Promil mogu, a? Mogu healo me monster i tako to, a? Healo me smite. Mogu, ladno. Ko ne dođe Riven. E, kako došlo, tako i otišlo. MVP. Stvarno sam usrao, nije da nisam. Ja nisam imao smajta. Aaaa, kako je nisam ubio. Ne, uđi u žbun, zašto nije ušlo u plun? Aaaa, brate, kako nemam sreće, ali da se vidi da sam umoran i da ne dajem sve o sebe, ovo je. Ovo je kaos. Mada neka, bitno je pobediti. Nije bitno učestvovati, bitno da se pobedi. Ja sam ovdje ipak bio ključni faktor i mislim da sam na kraju prevagao. U korist mog tima, znatno! Znači kao ono kad imate vagu i sad imate ovde, ovde. Sad ono kao trebalo bi da je jednako, ali... Nešto je malo teže, nešto vaga. Vaga uvijek nije ravno, uvijek je ovako malo ide i tako. Vi kako ovaj tu upao skroz rupu, brate. Kako su ovo radili dobro. Vi ovo tek sad vidim, upao u rupu jadan. Izvadite ga iz rupe. Vidi ovaj upao, aj ovaj gleda tamo. Bar da se gledaju u oči pa da kukaju je zajedno kako. Brate, zašto nismo u istoj rupi, mogli bi da igramo karte. Ne volim karte, ja volim šaha. I tako to. Sad im da će mi se vidjeti ovaj endgame screen. 100% neće jer je novi. Da, jer je džubre. Ovaj novi klijent zapucava, ček da vidim, League client. Evo ga. Ipak ne zapucava, živo je! Čekajte, sad ću da ga namestim. Mada se ne uklapa baš najbolje u ovo moje. Ne mogu neravnomerno da ga uočim. Mogu da ga isečem, ali ne mogu da ga... A, mogu da ga izdeformišem, mogu. Kakav sam lud deformator. Evo. I sad ćemo da ga matnemo ispod. I evo, ko novo, gledaj, evo, kakav sam deformator. Odličan. To je to, bio sam krajnje očajan i ništa ne šta da kažem, ali sam ipak bio ključni faktor. Hvala, ćao.